Ale ešte to dnes. Izvanredan, ja sam igrao u osnovnoj školi Vuka Radić u prvom timu. U srednjoj školi nisam igrao, pošto u petoj Beogradskoj je teren tada bio na dole, bio je strm, tako da nisam mogao da postignem koncentraciju da idem gore-dole stalo. I onda sam ponovno nastavio po srednje škole i išao sam nedavno 25. maj u Malu Salu. Posle jednog loma noge i dva loma ruke, prestao sam bavim fudbalom. Bili ok jedni i drugi, kao, nismo se dali da ovo isprovocirati. Još samo minut, 60 sekundi. Pa dugo nisam imao prilike, kao, mi smo u kraju kao klinci igrali non stop, ali sad kao, sad ne stišem, sad jurim djecu, to mi je sad tvoje. Zajedno smo pobedili Njišarajevo. Lepa akcija, da se ljudi još malo zagraju za ovo imeć decenije. Da podržimo koliko god možemo svaki na svoj način našu ekipu koja igra u sredu u jednu od najbitnijih utakmica u poslednjih 10 godina.